poslednji sajam turizma, jel? I pod svemu sudeći oborit će rekorde posjećenosti, jer ovog puta je kampanja određena, pogotovo za Srbiju, veoma dobro, jer je hala 4 ovako puna, čak evo prvog dana sajma. Nadam se da će to nekako poboljšati naš turistički život, da tako kažem, i da će stranci najzad shvatiti koliko je ova naša zemlja u suštini lepa, i nadam se da su turizmolozi shvatili da je ova zemlja, da ima mnogo šta da ponudi i da su ozbiljili tu ponudu. O tome ne bih, dok ne vidim, vi znate da ja prvo sve moram da vidim pa tek onda da ocenjujem. No, što se tiče popusta i što se tiče ponuda, da, ima svega. Ima svega, ima novih zemalja, tu je i Palestina i Južnoafrička republika, tako da možete da se informišete i o njima. Međutim, ono što ja stvarno ne znam koliko su zapravo pravi popusti, zapravo šta nude agencije kao popuste. Iskreno sumnjam u neke velike popuste, ali dođite, vidite, prošetajte se, probajte, čujte nešto novo, najzad izaberite neku destinaciju, a zemlja partner je Grčka, pa pretpostavljam da će većini upravo ono biti i izbor za ovogodišnje letovanje. Tako da dođite na sajam, posetite sajam, tu je naravno i sajam